Mi smo imali inače jednu predaktivnost u ovoj trci, to je bio jedan trening gde je bilo preko 40 trkača koji su došli da testiraju stazu. To je jako veliki broj za tako jedan događaj, ali to puno govori o očekivanju trkačke zajednice od naše trke. Na tom treningu bio je i naš čuveni ultramaratonac Jovica Spajić, koji je jako pozitivno ocenio sam trening, ocenio odnos nas iz organizacije prema trkačima i prema svemu, tako da to daje svima nama jednu onako veliku odgovornost. Ono što bi želela da istaknem ove godine, po čemu se trail trka razlikuje od svih trail trka, jeste da imamo trku u trci i to je, tu trku smo nazvali osvajanje Vrdničke kule, tako da će to posebno biti jedna zanimljivost. Inače, kao što je Ivana pomenuo, jako puno smo radili na stazama, na markiranju, na raščišćavanju. Staze su dobro markirane, bezbedne, znači sve ono što je značajno za učesnike na trkama. I posebno nešto na šta smo još mi ponosni, a to je na taj startni paket, pošto obično ono, organizacija trke, staze, startni paketi, to je nešto što je važno učesnicima, oni su izuzetno kvalitetni, sadržajni, jako lepo dizajnirani i imamo ljude koji već jedva čekaju onako da obuku naše majice i da osvoje te medalje. Tako da, sve je spremno, ja mislim, i znam u stvari, svi radimo na tome. 20. maj, 11 časova, trail trka otvara manifestaciju, tako da sve vas pozivam još jednom da dođete tog dana.